Dobro, čestitam, dao si ga, kako se to kaže, iz trećeg puta. Imao si dve prilike, prvu u prvom poluvremenu, drugu u drugom, onaj zicer, i na kraju pravda je stigla u 92. minuta. Evo ovako, isplatilo se, ovako dugo što smo trenirali naporno, bilo je jako teško vreme za igru, za futbol. Publika je bila fantastična, nas je bila svo vreme i ovaj trud moj se isplatio i dao sam gol u zadnji minut. Ipak je moglo da se odigra bolje ili da niste bili možda opterećeni ovom utakmicom, mogli ste odigrati bolje i moje lično mišljenje da je Radnički propustio priliku da savlada zvezdu. Jeste, bilo je teško i sastigao nas je umor od svih ovih trenizi i tako. Dobro, čestitam. Idemo dalje. Hvala.